Pre svega, uvaženi komesaru Verhelji, vaša ekscelencija, gospodin Fabrici, gospođo Joksimović, vaša ekscelencije, ambasadore zemalja Evropske unije, ja samo pitam kako je naš prijatelj Oliver ovako sve besprekorno, precizno uspeo da kaže. Dakle, da li ima nešto, dakle, čitate Olivera ili ne, ali je bilo fantastično. Apsolutno bez... Nemoguće je da čovjek govori bez jedne greške. Ali valjda i to, valjda ćemo i mi jednom da imamo to da možemo da čitamo, a ne da grešimo bezbroj puta. Ako je to bilo u pitanju, ako ne, kapa dole, a kapa dole, svakako i hvala vama mnogo. Hoću se zahvalim pre svega vama, dragi komesare Verhelji, zato što mi u Srbiji znamo koliko ste truda, rada i energije uložili da pomognete našoj zemlji. I vama, kao što smo zahvalni svim državama članicama, nekada će neko da kaže, Jadranka je to iznala, koliko bismo dobili da smo članica Evropske unije, a koliko dobijamo kao zemlja koja još nije u članstvu, već se nalazi na evropskom putu. A ja sam, kao neko ko je brinuo o novcu državnom, mnogo i danas pomalo brinem, dakle, uvek i u svakom trenutku umeo da izrazim najveće poštovanje za novac koji dobijamo od ljudi koji nisu dužni da nam taj novac daju. I zato vam beskrajno hvala za ovih 70 miliona evra, beskrajno hvala za još 98 miliona evra koje treba da dobijemo do kraja godine i to želim ljudima u Srbiji da poručim. Nije obaveza ni jedna od zemalja Evropske unije da novac svojih poreskih obveznika troši na nas. Mogli bi jednostavno da to potroše na svoje potrebe, da sa tim novcem urade šta hoće i zato sam veoma, veoma zahvalan i hvala svim zemljama članicama, hvala vama, hvala Evropskoj administraciji koja je tu odluku za novcem koji je sve samo ne mali. Mali je za one koji ne razumeju koliko znači 1 milion, a ne 170 miliona. Dakle, 170 miliona evra za Srbiju i ja bih govorio i želeo da govorim o onome kako ste to, kako su ta sredstva namenjena, odnosno kako bi trebalo se potroše. Za nas je od presudnog značaja i tu Evropska unija perfektno pogodila i vi, poštovani komesare Verhelji. Nama su opštine danas u finansijskom smislu slaba karika u odnosu na republičku vladu. Dakle, taj nivo decentralizovane države ima problema sa javnim finansijama ili jedan deo, dok centralna država nema problema sa javnim finansijama. Ja sam analizirao nešto, iznenadiću vas sa time, analizirao sam regione sa prijavama za ovih 100 evra. Time, to je kao mini popis stanovništva, možete da vidite, svuda u istom procentu su se ljudi prijavljivali. I prvi put sam došao do zaključka da nama gotovo 50% stanovništva živi u Beogradu i regionu oko Beograda. Dakle, Južnobački okrug, Novosadski okrug, dakle, Sremski okrug, Južnobanatski, Mačvanski, Podunavski okrug i Beograd, pola Srbije. I onda shvatite koliko je važno i to na čemu vi iz Evrope insistirate, a to je da ulažemo jug, jugoistok, jugozapad, Srbije, centralna Srbija i sever Vojvodine, koji je siromašniji od Novosadskog i Sremskog dela. I zato smo zahvalni na tome što ste nas tome i naučili, što smo mnogo toga mogli od vas da saznamo i da vidimo koliko je važno da posebno u mikropreduzeća, mala preduzeća, u razvoj preduzetničkog duha utičemo u tim delovima Srbije. Takođe, ovo za što će biti namenjenih 98 miliona za energetsku efikasnost, za zaštitu životne sredine, je nešto od presudnog značaja. Pre nego što je došla korona, naravno, i takvi su vremenski uslovi, januar, februar, pa su ljudi primećivali, sećam se iz svog razgovora sa gospodinom Fabricijem, ljudi su primećivali, a imate zagađen vazduh. Sad više nikog ne interesuje vazduh kad je došla neka teža muka. Ali mi moramo i zahvaljujući vama vratit ćemo se na to pitanje i hoćemo da se vratimo i hoćemo da popravimo stanje životne sredine u našoj zemlji. Bez podrške Evrope, bez vaše podrške mi to ne bismo mogli da uradimo, ne bismo ni znali ni kako da to uradimo. Ovako vi ćete nam pomoći delimično novcem, a mi ćemo takođe uložiti još veće iznose novca da bismo mogli Evropu da pratimo
i po pitanju zaštite životne sredine. Evropska unija je nesumnjivo najveći izvor stranih direktnih investicija u Republiku Srbiju. Želim da vas obavestim, poštovani komesare Verhelji, da u prvom kvartalu smo imali 837 miliona evra stranih direktnih investicija za 3,7% više, bez obzira na užasan mart, 3,7% više nego u istom kvartalu prošle godine, da smo po tom pitanju, očigledno je opet u ovom delu Evrope, uspeli da budemo veoma dobri i zahvalni smo zemljama Evropske unije, jer opet najveći deo tih stranih direktnih investicija upravo dolazi iz zemalja Evropske unije. Što se rasta tiče, rast nam je 5,1 u prvom kvartalu, u četvrtom kvartalu prošle godine 6,1. Verujemo da ćemo nešto lakše proći od prognoza i Evropske unije i MMF-a i Svetske banke i u drugom i u trećem i u četvrtom kvartalu, ali bismo to teško izveli bez podrške Evropske unije. Za nas je ovde još jedno važno pitanje, dakle, ljudi i u Srbiji, rekao bih i u mnogim zemljama koji su postale članice Evropske unije, uvek su govorili o novcu koji se dobija. Novac je važan, mnogo je važan i nikada ga ne bih podcenjivao i zato sam vam zahvalan na veoma, veoma značajnim sumama novca koje dodeljujete Republici Srbiji. Ja želim da ljudi u Srbiji znaju da mi imamo podršku Evropske unije za, recimo, put koji treba da oživi našu Toplicu, da uopšte ne govorimo o našim odnosima sa Prištinom, o tome da će i Srbi iz Gračanice moći lako da dolaze u Niš i Beograd. Govorimo o putu Niš, Prokuplje, Kuršumlija, Merdare, Priština. Dakle, mi dobijamo tu, dobit ćemo 20% granta, 20% poklonjenih sredstava od Evropske investicione banke. To su ogromni novci, to su ogromne stvari za nas. I ja želim da ljudi u Srbiji to znaju. Zato što mi moramo da pokažemo poštovanje prema tim parama koje dobijamo od vaših poreskih obveznika. Kao što želimo i mi da ljudi u našoj zemlji pokažu poštovanje prema ulaganjima i koje država vrši i koje vi vršite. Dakle, smatram da je veoma važno da govorim i o tome da Srbija očekuje, uvaženi komesare Verhelji, da dobije ne jasnu perspektivu samo, već da se govori i o članstvu Srbije u Evropskoj uniji. I mi znamo da to i uvek će moći da se kaže, morate da uradite reforme, morate da rešite probleme sa Prištinom, sve mi to razumemo. Samo bismo želeli i da vi imate jasnu poruku i da kažete ako se to uradi, i to ne govorim o vama lično, pošto ste vi zaista dokazani prijatelj ove zemlje, dakle, da nam neko kaže, ajde ljudi, uradite nešto i bit ćete član Evropske unije. Voleli bismo još jasniju situaciju sa te strane, ali bez obzira na to mi smo zahvalni i ne samo da ćemo da istrajavamo, već ćemo se potruditi da svoj evropski put ubrzamo. Mi znamo da nismo idealna zemlja, ima i mnogih drugih koji nisu baš idealni, ali ja razumem da je onima koji su članovi kluba uvek teže nešto prebaciti nego onima koji to nisu. U svakom slučaju, mi ćemo da nastavimo sa ozbiljnim reformama, odgovornim reformama, teškim i napornim poslom i radom, ali vas još jedan put molim kao čovjeka od velikog ugleda i ogromnog poverenja koje uživate i u našem narodu, a ne samo unutar evropske administracije, dakle, da nam pomognete dodatno i da pokušamo da ubrzamo evropski put Srbije. I kad govorim evropski put Srbije, nisam sebičan, ne mislim samo na Srbiju, mislim i na ostale zemlje u regionu, mislim i na Crnu Goru, mislim i na mnoge druge. Dakle, smatram da zemljama Balkana jeste mesto u Evropskoj uniji i nikada od mene nećete čuti tu vrstu sebičnosti koju možda čujete na nekoj drugoj strani. A mi ćemo ovde se postaramo da malo brže i malo bolje uredimo međusobne odnose, obezbedimo slobodan protok roba, usluga ljudi i kapitala, a onda se nadamo da to isto možemo da očekamo od Evropske unije. Veliko hvala, hvala na angažmanu, izvinite što sam vam ovoliko vremena oduzeo. Još jedan put želim da se zahvalim, ovde su sa nama gotovo svi ambasadori zemalja Evropske unije, nije im bilo teško da prisustvuju ovom današnjem sastanku i to pokazuje njihovo poštovanje prema našoj zemlji i ja sam im veoma, veoma zahvalan na tome što su danas ovde sa nama. Hvala još jedan put. Hvala predsjedniče.
Sad ćemo preći na pitanja. Nažalost, zbog obaveza naših sagovornika, imamo vremena samo za po dva pitanja. Tamara Stojsavljević, Radio Televizija Srbije. Tamara, izvoli. Najpre pitanje za obojicu učesnika ove konferencije i za predsednika Srbije i za komesara Varhelija. Dakle, juče, odnosno prekjuče, predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen predstavila je plan za oporavak Evropske unije nakon korona virusa vredan 750 milijardi evra. Može li Srbija da računa na išta od tih sredstava, na makar mali deo od tih sredstava, dakle od 750 milijardi evra? I pitanje za komesara Varhelija, dakle, uskoro nas očekuju ovde izbori u Srbiji. Šta vi očekujete od predstojećih izbora? Hvala najljepše. Commissioner, you can take the floor if you can hear me. Ajde, Olivere. Thank you very much. Hvala vam najlepše. Yes. The commission has adopted this week recovery. Komisija je ove nedelje usvojila plan oporavka koji se sastoji iz dva elementa. Multi-annual financial framework, the so-called MFF. Jedan je MFF, a drugi ima za cilj da se pozabavi ekonomskom krizom izazvanom epidemijom koronavirusa. Imam dobre vesti za ceo region, kao i za Srbiju. Pokušat ćemo da uključimo Srbiju i druge zemlje Zapadnog Balkana što više možemo u ovaj paket što se tiče oporavka. To znači da ćemo zemljama članicama predložiti odobravanje dodatnog finansiranja u okviru IPA programa, instrumenta pristupne pomoći, kako bi ekonomski oporavak mogao što pre da počne. Takođe, predložit ćemo i dodatno finansiranje namenjeno nekom budućem periodu, čitavom susedstvu koje obuhvata i Zapadni Balkan. Možda je previše rano da govorimo o ciframa, ali se trudimo da uključimo Zapadni Balkan u što više projekata, u što više oblasti koje su trenutno rezervisane samo za zemlje članice, jer nije samo ova pandemija nešto protiv čega moramo zajedno da se borimo, već moramo zajedno da radimo na oporavku ekonomije. I zbog toga se nadam da ćemo početkom jeseni izneti plan ekonomskog oporavka i razvoja za ceo region, tako da je moj odgovor da, Srbija može računati na pomoć ovog plana za oporavak. Što se tiče drugog pitanja, vezano za izbore, jedan komesar ne može da se meša u nacionalne izbore. Tu još uvijek ima nekih pitanja koja treba rešiti kad je reč o učešću na izborima. Kad sam početkom ove godine boravio u Beogradu, pozvao sam sve političke stranke da učestvuju na izborima i to još jednom činim. To je potvrda demokratije, najvažniji deo demokratskog života i zato sve ohrabrujem da aktivno učestvuju na izborima. Mi ćemo pružiti podršku u vidu nadzora i praćenja i očekujemo da se sva pravila poštuju. Takođe i pravila o kojima smo pregovarali zajedno sa političkim strankama i zato se nadam da će ovo biti pošteni izbori u Srbiji i da će Srbija posle toga dobiti snažniju vladu koja će moći da ubrza reforme kako bi napredak bio još veći. Hvala vam. Mislim da ovo što je rekao komesar Varhelji su sjajne vesti za Srbiju, dakle, mi nismo očekivali nikakve pare, ni jedan dinar
iz ovog fonda od 750 milijardi. Odlična je vest ne samo za Srbiju, već za sve na Zapadnom Balkanu. Za nas u Srbiji iznenađujuća dobra vest. Ovo što ste vi, komesare Verhelje, rekli. Mi mislimo da je to fair, ali nismo očekivali, nismo se nadali, tako da sad smo srećni i pomalo zatečeni. Bez obzira koliki iznosi bili, to za nas nisu beznačajni iznosi. Ja sam posebno zadovoljen zbog nečega što je dva puta ponovio u svom izlaganju komesar Verhelje danas, a to je da čekamo taj jesenji investicioni razvojni plan, ekonomski plan za ceo region. To je nešto što ceo Zapadni Balkan čeka i sa velikom pažnjom i sa ogromnim nadanjima pratit ćemo dešavanje u Briselu očekujući da možemo da dobijemo značajniju podršku. Ali ono što je za nas veoma važno, mi smo zadovoljni ukoliko Evropska unija na sebe i na svoje države članice potroši što više novca. Mi imamo gotovo 2/3 naše spoljno trgovinske razmene sa zemljama Evropske unije. Što su one jače, mi ćemo biti jači. Što brže ojačaju najsnažnije zemlje Evropske unije, ali i one manje snažne, utoliko ćemo i mi brže da ojačamo. Tako da svaki plan oporavka, svaki plan ulaganja u Evropsku uniju, u zemlje Evropske unije je snažan signal da i srpska ekonomija može ubrzano da jača i da možemo da prođemo sa neuporedivo manje problema od onoga što smo očekivali. Ja bih, što se ovog drugog tiče, samo rekao koliko je gospodin Verhelje iskusan političar, pa je odmah rekao da nije njegovo da se to u to meša, osim naravno preporuka koje Evropska unija daje. Ja očekujem samo od građana Srbije i nije od koga više ništa drugo. Građani Srbije su ti koji odlučuju i o učešću u izborima i o tome kako i kome će svoje poverenje dati. Ali još jedan put beskrajno vam hvala na ovim odličnim vestima za nas i beskrajno hvala na brizi koju pokazujete za Srbiju. Kad kažem Srbiju, uvek mislim i Srbiju i na sve druge, ali Srbija je nekako, kad gledate po tim različitim parametrima, skoro pa polovina Zapadnog Balkana. Dakle, mi bez njih ne možemo, a mislim da ni oni bez nas ne mogu, samo nam treba malo vremena da to razumemo, a onda ćemo svi zajedno biti dobro u Evropskoj uniji. Hvala vam još jedan put, hvala i za korektnost i pažnju i za ove odlične vesti danas. Hvala. Željko Vučković, agencija Tanjug. Željko, izvolite. Hvala, dobar dan. Prvo pitanje za gospodina Verheja. Kada je reč o finansiranju iz IPA fondova, Srbija veliku pažnju pridaje projektima koji su vezani za regionalnu saradnju, pa me zanima kako vi vidite te napore Srbije u tom pravcu koji su podržani i vašim političkim porukama i inicijativama poput one o malom Šengenu, kao i kako vidite nastojanje nekih država iz naših regiona koje žele da izbjegnu regionalni okvir, pa možda i okvir u kom značajniju ulogu ima Srbija. Pitanje za vas, predsjedniče, takođe je vezano za region. Naši susedi, kada je zainteresovanost za rešenje pitanja Kosova i Metohije, uglavnom se pozivaju na interese regiona i tako dalje, ali kad je reč o otvaranju granica, ekonomiji, protoku ljudi i kapitala, oni u tom slučaju zaborave na region i vode se nekim drugim interesima. Zanima me kako vi to razumete. Hvala. Thank you very much for the question. Hvala vam na pitanju. Kad je reč o regionalnoj saradnji, mislim da je to jedna od oblasti u kojoj je zapravo kriza pomogla da dođe na pregovarački sto i da se popravi. I zahvalan sam cijelom regionu na tome. Ono što smo videli je odličan primer toga kako regionalna saradnja može da doprinese opstanku ekonomije. Govorimo o inicijativi zelene
zelena traka. Drago mi je što su sve zemlje u regionu bez izuzetka nju vrlo brzo sprovele. To je nešto što treba da nastavimo i da koristimo i posle krize. Dakle, regionalna saradnja je ključna i nama je drago što vidimo otvorenost širom regiona da se ovo dodatno unapredi i to će biti veoma važno u primjeni ekonomskog razvojnog investicionog plana. Projekti mogu da imaju nekog značaja za ceo region samo ako se primenjuje regionalni pristup i ako se unapredi ekonomija celog regiona. To znači da projekti moraju biti osmišljeni na regionalnom nivou. Ja sam već pozvao i ohrabrio sve zemlje regiona da to tako shvate i mislim da smo videli jasan pozitivan test u vidu ove inicijative i zahvaljujem ovom prilikom svima koji su tome doprineli. Nekoliko reči. Dakle, Srbija se zalaže za punu slobodu i protok, slobodan protok ljudi, roba, kapitala i usluga. Apsolutno bez ikakvih ograničenja. Mislim da smo to pokazali svojim odnosom prema svim susedima. Sa našim mađarskim prijateljima smo otvorili granicu apsolutno. Sa bugarskim prijateljima otvaramo granicu u ponedeljak za dva dana. Apsolutno. Spremni smo i sa svima drugima. Nikakav problem nemamo. Dakle, Bosna, Hercegovina, Severna Makedonija, to već čini mi se funkcioniše. Mi ćemo uvijek za to da se zalažemo. Zato što smatramo da je to, ne zato što je to samo evropska tekovina i evropska vrednost, već zato što to donosi korist građanima Srbije, ali i svima drugim u regionu. Ako mi dozvolite, poštovani Željko, ja bih samo dve napomene dao. Jedna je političko pitanje odnosa prema Kosovu i Metohiji. Dakle, imate zemlje koje su priznale, zemlje koje nisu priznale nezavisnost Kosova. U skladu sa tim, na različite načine će i tumačiti pregovore i razgovore između Beograda i Prištine i uvijek će zauzimati svoju poziciju u skladu sa odlukom koju su doneli 2008. i 2009. godine. To je jedna ograničavajuća okolnost za Srbiju. Zato sam ja uvijek smatrao da je zamrznut konflikt loše rešenje i zato sam smatrao da je važno voditi razgovore i pronalaziti rešenje kako bismo mogli vodeći računa o našim nacionalnim interesima, ali kako bismo mogli na najbolji mogući način da unapređujemo našu ekonomiju i da obezbedimo bolji život za mlade. I druga stvar je, nemojte da smetnete s uma još jednu stvar. Srbija će uvek da bude smetnja nekima kada krene da snaži. Niko nije imao šta da kaže za Srbiju kada smo imali 150 evra nižu prosečnu platu od Crne Gore, kada smo imali 45 evra nižu prosečnu platu od Bosne i Hercegovine. To je bilo pre samo neku godinu, pre samo 4, 5, 6 godina, kada smo imali istu platu kao u Makedoniji i niže plate nego u Albaniji. Dakle, tada nikome nismo smetali, bili smo šampioni u svemu, u demokratiji, u čemu hoćete, osim što su naši ljudi loše živjeli i što je naša zemlja bila zemlja bez budućnosti. Danas kada Srbija je uspjela da pretekne sve zemlje po ekonomskom razvoju u regionu, tog sekunda naravno da ne žele svi uspeh i ne žele svi to da vide i ne. I to je nešto što je također potpuno normalno, ništa čudno i u životu na to ne ulazite. Za nas je važno da mi dobijamo podršku Evropske unije, za nas je važno da Evropa vidi i prepoznaje naše napore da unapređujemo svoju zemlju kako u oblasti ekonomije, tako ćemo morati i mnogo više da se potrudimo i u oblasti vladavine prava. I ono što će za nas biti najteži zadatak, a to je da sednemo i razgovaramo, ako budu mogli da se dogovore u Prištini, sa kim da razgovaramo o našim budućim odnosima, što mislim da je od ključnog značaja za budućnost regiona, jer Srbi i Albanci predstavljaju dva najveća naroda na Zapadnom Balkanu, dakle, i mi moramo da imamo uređene odnose ukoliko želimo da živimo u miru. I još jedan put da se zahvalim komesaru Verheiju i da kažem da smo izuzetno blagodarni na vašoj ogromnoj podršci, na vašoj ogromnoj pomoći, da ćemo raditi dalje na razvoju Srbije i da želimo da pripadamo porodici evropskih naroda, razumevajući šta su naši zadaci, uz molbu da iz Brisela dobijemo uvek najjasniji mogući odgovor
želi li Brisel Srbiju ili ne, ali i ovolika podrška, ovolika pomoć je nešto čemu mi ne samo aplaudiramo, već što izuzetno cenimo i što ćete moći da čujete na svakom koraku u našoj zemlji. Hvala vama, hvala svim državama članicama, hvala svim građanima Evropske unije koji nam mnogo pomažu, a sad ste nam, rekao bih, zagolicali tu nadu šta sve možemo da očekujemo i šta sve možda možemo da vidimo u jesenjem paketu, ali još jedan put beskrajno hvala, šta god da dođe, mi ćemo biti zadovoljni i pokazat ćemo izuzetnu zahvalnost. I mi ćemo znati sami da svoj novac zaradimo, a uz vašu podršku i uz vaš novac verujem da ćemo umeti taj novac još uspešnije, još bolje i još više da oplodimo. Hvala vam još jedan put i želim vama mnogo uspeha u daljem radu, želim uspeh i brzi oporavak Evropskoj uniji, što se brže vi oporavite, tako će i Srbija brže da se oporavi. Hvala još jedan put i srećan rad vam želim. Hvala predsjedniče. Hvala mnogo. Thank you, Commissioner Verhey. Dragi kolege, hvala vam, ovim je današnje obraćanje završeno.